I pa smo ljudi, sa mnom je Milan. I ljudima, danas došli snimati 4. epizodu Top 11. Pa, hajmo da počnemo. Znači, idemo da otvorimo, podat ćemo ići. Pibre, ok, nema veze. Danas imamo u 6 sati. Pobedili smo 3-1. Da vidimo liga, koji smo? Prvi smo i dalje u lizi. Idemo bre ljudi. Prvi, idemo bre. Ok, Liga šampiona još nije počela. Liga prva 4 kluba i ligi i kvalifikuje se za najbrže takmičenje Liga šampiona. Na 5. od 8 u Super ligi. Pa ja sam prvo mjesto bre. Kup, kako nam ide kup? O da, ja sam šestina finala, nisam se plasirao. Nema veze. Šta tu ima nešto s savezima? Znači, aha, dobro. Znači imamo ove saveze. Znači, Srbija savez s ovim slovima. Ako ćete tu uđete, slobodno uđete i to je to. Moj savez, bonusi. Šta? Yes. Aha. Ok. Idemo i prijateljska. Ajmo protiv... u 12... Mogu jednu 12.58. Dup. Znači ljudi moji, to je za... eto, toliko minuta. 3 minuta počne utakmica. I mi moramo igrače postava. Jel su igrači okej? Golman nema raspoloženja. Što bi mi rekao. Dobro, završeno. Nema veze. Što moj dalje dobro raspoloženje. Ja, pa ne mogu sad to da uradim. No, nema veze, to je to ljudi moji. I ja ću vam se javiti kad počne utakmica. I ljudi moji, počela utakmica. Kao što vidite. Šta radim ja? Utakmica. Evo počela. Mogu li imam njegov tim? Pa ima okej tim, super. Šta je ovo? Počeo je novi turnir, dobro, to nema veze, okej. I počne utakmica. Moramo ovo napada... Napad, okej. 9 nam je napad. I ljudi moji, sad imamo utakmicu. Igramo protiv njih. Meni moj tim, da. Ali da ne mislim da ćemo gubiti. Pobed! Dali smo gol! Oji! Dobre! Idemo ljudi moji, dajemo gol. Dali smo ga. I ljudi moji, sad je uskoro. Krećemo u školu. Pa, eto, bit će malo kraći video. Offside! Ovo je bio offside. Moj ti. Kako su nam igrači. Okej su. Ovo nam uskoro isteče. I samo poslije završimo da provjerimo šta je ovo. Da sad ne možemo da potpisujemo to. I da završimo onda ovaj klip. Eto. Ovako tu nam bude bolje. Sljedećem videu.
u sljedećem videu ću vam pokazati moj tablet koji sam koristio za snimanje videa. Pošto sam sad instalirao Mobizen i ovako mi dobro ide, ne trebam više tablet. Pokazat ću vam u sljedećem. Mora ponovo napad. Napad 9, mora biti napad. Mora biti napad, dobar napad. Ne. Bravo bre. Legenda je ovaj. Super. Oj, bože. Meč, da. Mi barem vodimo 1-0. Ja sam počeo utakmicu samo da bi lik ne bi bio dosadan. A dosadan je. Vidimo da su nam dali gol, ali nema veze. Ja, bože, kako ste uspjeli da nam date gol, Vlasen. Zovemo se FK Vlasenica, meni je Barcelona. A njegov tim je 82, moj 78. Svaki dan ulazimo, on može ne ulazi svaki dan, vidiš. A što se pitate, zašto se zove Modelopin Cricket 10588? Ja se tako zovem zato što igram preko Google Playa, pa zbog toga sam sebe tako. Bravo, ok, radimo ih. Tu su nam igrači iz Španjih su bar, ok. Ako ćete da instalirate i vi Mobizen, normalno samo napišite Mobizen i ono što vam prvo izađe, to kliknite i to vam je to. Ajde, šta radiš, Veljoviću, pa dodaj! Veljoviću! Ali ja ću kao korner, Super! Go, bre, idemo ljudi moji, bre. Idemo. Go daje Tabalez. I ljudi moji, poluvreme, javljamo se kad počne utakmica. I ljudi moji, počela je utakmica tek sad. Da vidimo. Todorović sam je dobio žuti karton. Dobro ljudi moji. Idemo mi, oni teren napadamo. Bravo Grumiću, ali nisi uspio, mnogo ih je. Nisi mogao, nema veze Grumiću. Samo, ko četvorka? Četvorka je, jedno Todorović ima žuti karton. Sad moramo... Odbrana mora biti na 6, zato što smo mnogo smo dobro dali gol, taj gol smo dali, pa da nam ne bi brzo dali gol. Se mi ne zazamo ipak. I to je to, lajkujte video, ako vam se svidio, šerujte ga i subscribeujte ga. Bukvalno sad ne znam šta da pričam kad tekma traje, nije baš zanimljivo. Šta? Šta? Nisam nešto razumela, ali nema veze. U Mobizenu mi se ne sviđa jedna stvar, a to je što može samo do 15 minuta da izbacuje video. Ali nema veze, mi nećemo snimati dugačke videe. Ali to će biti bolji youtuber. Moj san je barem da dođem do 100.000 da dobijem taj silver play button. Vanek, joj, Vanek, kim, pip, ništa nisam rekao. Jo, Vanek, nema veze. Ovo brzo se završi ova utakmica. Broj šuteva, poslije lopte je nama, broj šuteva isto imamo više njega i šutevi ovako od glava mi imamo više. I go, idemo 3-1. Dobre, udarik se. Juj. Korner i
odbrane su nije. A dobro. 3-1, sad možemo da stavimo i na napad. Damo još jedan, što ga znate. Baš ga deremo, a jači klub od nas. Ali dobro, šta ima veze. 2 žuta kartona. 20, ko je 20? Juh. A ovo ponovno je korner. Samo da vidim. Da. 2, sve. Vidi! 4 žuta kartona! 4! Znači 18 se dobio, on je Garcia, a nema da se Prepa dok se neko sjetio da ga daje. Ljudi moji, ovo je bilo napeto. 86. minut, sad će kraj utakmice, da provjerimo ono i da završimo ovaj video. Stvarno malo duži video, ja sad 1.6, sad ćemo 1.27. To što idem da kupim, pa se zove kraj utakmice. Super, mislim sam to vam kao, nema već. I kraj utakmice, ajde da provjerimo financije, ajde malo smanjim. Potpiši. Potpiši ga! Ponovo povezivanje. What? Šta je s internetom? I ljudi moji, kraj ovog videa.